Brak nosi tuljanovu kožu. Lucifere, veličonoše, sekta, kužiš? Idi vidi, je li ima u Svetkovini kakva udruga, sotonista, darkera? Zdravko ima nož! A zašto pratimo i prisluškujemo Matea? Kako si mi mogao tako zabit nož u leđa? Ja sam ti kazao šta da činiš. Čini. Predugo smo mi trpili ovaj teror. Uđi, crni brate. Šturam se tomu, šta bi drugo radio?